Opšti utisak i da su strah i stres iz prethodnog vremena po mnogo čemu burnog perioda doprineli povećanju broja obolelih, kako psihički, tako i fizički. U suštini, jedno drugo jeste u vezi. Ali, posle traumatičnog događaja neminovno se javljaju šok i neverica, strah, nesigurnost za budućnost ili tuga i možda i najčešći osjećaj bespomoćnosti. Činjenica je da zbog tragične pogibije 14 ljudi ispod nastrešnice na železničkoj stanici u Novom Sadu, ostali građani osjećaju tužno, uznemireno, nebezbedno i napeto. Jasno je da nema 100% bezbednosti, da se dešavaju prirodne katastrofe, velike nesreće, bilo saobraćajne ili bilo koje druge prirode, da je to prosto doza rizika sa kojom živimo, ali da li se sada osjećamo da smo okruženi sa previše rizika i da li je kolektivno tugovanje normalno? Evo, pitam današnju gošću, već sam najavila, psihološkinju i psihoterapeutkinju Aleksandru Bjelicu. Još jednom dobar dan, dobrodošli u studio televizije Vojvodine. Dobar dan, hvala na pozivu i bolje vas našla. To su jako široke i duboke teme. Jasno je da ne mogu da se obrade za kratko, ali ja ću dati neke ključne smernice, nadam se, koje će biti od pomoći sugrađanima i građanima naše zemlje. Pre svega, kada pričamo o tome da li je ta kolektivna tuga normalna, ja bih se pozabavila pitanjem definicije normalnosti. Ako posmatramo normalnost kao učestalost nekog ponašanja, onda da. Najučestalija reakcija na gubitak, na tugu, na tragediju jeste tuga. Ali dok li je normalno da ta tuga potraje prosto? Međutim, ako posmatramo normalnost kao pitanje onoga šta nam je potrebno, šta je svrsishodno, šta je zdravo, onda se bavimo pitanjem toga šta tuga jeste i čemu ona služi. U tom smislu rekla bih da je tuga emocija, a svaka emocija je određena reakcija na našu percipiranu realnost. I ovdje mi je bitno da definišem šta znači percipirana realnost. U smislu da naša percipirana realnost i objektivna realnost se razlikuju. Ja volim da dajem primere, pa ću to kroz primer objasniti. Ako je danas meni rođendan i prođe ceo dan i moj dečko ili on moj muž mi se nije javio ceo dan, ako ja mislim zaboravio, ja ću se rastužiti ili biti ljuta. Ako mislim nešto se desilo, ja ću se zabrinuti. Ako pomislim baš ga briga, sigurno ću biti ljuta, a možda i ogorčena. Ja? Tako da, ista je situacija, ali način na koji sam je ja istumačila određuje moju emociju. Znači, percipirana reakcija percipirana na realnost je emotivna reakcija. E sada, to je, a pitanje je šta je funkcija emocija? Znači, emocije su jedan unutrašnji indikator za nas same kako mi to percipiramo realnost, šta se za nas sada desilo. I u tom smislu, svaka emocija ima različitu poruku unutar nas. Strah nam govori da se osjećamo ugroženo. Ali da li mi znamo sa time da se nosimo adekvatno u stvari? To ste lepo objasnile, ali kako se nositi s tim? Ne nosi se svako na isti način sa tim. Tu sad se mnogo priča o tome što znači biti pozitivan. U tom smislu, kako u ovoj situaciji, uz ovu tragediju, biti pozitivan. Ja bih tu reč pozitivan opet zamenila sa rečima adekvatno, potrebno, zdravo, živototvorno, šta dalje. I ako, recimo, poruka tu straha, kada osetim strah, ono što sam ja u stvari percipirala jeste da je situacija za mene ugrožavajuća. Kada osetim bes, ja sam doživjela da mi se dešava neko nepoštovanje, da se neko o mene ogrešio. Griža savesti. Ja sam se o nekog ogrešila. Tuga specifično nam govori o doživljaju gubitka. I kako to, kako onda, kada imamo gubitak, se adekvatno poneti? To je glavno pitanje ovde. I kada pričamo o tugi i o gubitku, mi u stvari pričamo o sistemu vrednosti.
ako ja izgubim nešto i to meni nije vredno, ja neću imati emotivnu reakciju. Znači, mi u stvari, naša intenzitet tuge govori o tome koliko smo mi nešto vrednovali. Ja? Šta sam ja radila, šta ja radim, šta ja primenjujem u životu i radu kada se tuga pojavi? Daću vam primjer kada je moj otac preminuo. Znači, on kada je preminuo, ja sam osjetila ogroman gubitak, prazninu, nedostajanje. Nisam mogla da pojmim život bez njega. On je relativno mlad preminuo. I onda sam se fokusirala na to zašto on meni nedostaje, šta je to bilo vredno. I sećala se, prizivala u sećanje te stvari. Što bi onda prirodno prizivalo osmeh. Ja sam ulazila iz tuge i očaja u stanje svesti zahvalnosti što sam imala takvog oca, jer da nisam imala tako divnog oca, ne bi mi nedostajao. Znači, to je kao nekako nus pojava dobrih odnosa kada oni prestanu da je tuga. Ali kada to tako kažete, to zvuči vrlo lako, ali nisam sigurna da je to prosto. Realnost uvek jednostavno funkcioniše. To je. I mi smo u stvari, kao što sam i samo i najavi rekla, zatrpani smo lošim vestima koje nas i ne možemo ipak ostati kamenog srca svakako nas potresaju. Dešavaju se i dešavaju se ratovi, dešavaju se nesreće. Ali da li je rešenje prosto ono što se često dešava, verujem da ste se i vi sretali sa tim, da vam kažu, eto, ja ne gledam vesti, ja imam svoj mali krug i meni je dobro. Ali je li to rešenje ili je to opet isto eskapizam, odnosno bežanje od stvarnosti? Pa to je isto kao kad bih ja rekla, ok, ja neću da znam da je moj otac umro. Mislim, da se vratim na ovo kad smo već ušli u taj primer. I svaki put kad ja osetim tu tugu i nedostajanje, da ili kažem, a sve će biti u redu, ili kao kad bi rekla, pa nije ni postojao. A u stvari, prihvatanje te emocije i poruke koje ona nosi, znači kad uđem u to, tužna sam pa sam tužna, zašto sam tužna i šta mi nedostaje? Jedan pravac, kada pričamo o gubitku voljenih osoba ili dragih ljudi, bitnih ljudi, jeste to zahvalnost i radost zbog njihovog postojanja. Drugo je slavljenje njihovog života. Kako ja to radim? Svako to radi na neki svoj način. Postoje razni rituali ovakvi, onakvi, religijski, crkveni, porodični, okupljanja, pomeni. Ali kad govorimo o mojoj struci, ono što ja kažem, ok, šta meni nedostaje? Nedostaje mi to kada je on radio to, to, to i to. Kada me je podržavao, kada je bio ljubavan, kada je bio zaštitnički nastrojen. Izgraditi te osobine u sebi, što se ne radi preko noći, to je ta priča o radu na sebi i šta psihologija i psihoterapija treba da predstavljaju za nas u životu. I imati svest o tome da kao kad imam ideju hoću budem lekar, znam što znači biti lekar, ali imamo 7 godina studija pa plus specijalizacije. Tako i rad na sebi je celoživotan u pravcu onoga ko ja hoću da budem. I onda ako ja pounutrim te najbolje osobine moga oca, zbog kojih on meni nedostaje, ne samo da ja postajem samoodrživija, nego pounutren on živi kroz mene i zar postoji bolji način da se proslavi nečiji život, ceni i poštuje. Ali kada govorimo o pozitivnom razmišljenju, pre svega i kada razgovaram sa knjižarima, oni sami kažu da su knjige koje se bave samopomoći, koje se odnose baš na to pozitivno mišljenje, razmišljenje, su najprodavanije u stvari. Ali može li to, ajde da kažemo, da bude i neka vrsta malo i samozavaravanja u suštini? Tako je. Zato što baš kroz ovo što sam sada pričala, kada govorimo o toj površnoj ideji pozitivnosti, ona je bukvalno kao ovo je negativno i samo ću da okrenem ploču. Da li nas ona u stvari zbunjuje? Pa može da nas zbuni, zavisi ko je pisao knjigu i u koju dubinu je otišao. Ako se bavimo time, ja se ne osjećam lepo, pa ću stanem pred ogledalo i da kažem baš si lepa i da ponavljam afirmacije koje
objektivno ja ne doživljam kao tačne. Ono što će da se dešava kad ja stanem pred ogledalo i govorim ja sam lepa, ja ću još više da govorim, ali vidi ovu obrvu, ali vidi imam ovo, ali još više ću sama sebi da nekako, tako da to će da me zbuni. Kako ja da verujem? Ili ono, ja nemam na računu ni toliko, imam 5 dinara na računu i onda ja imam novac, verujem. Kako da verujem kada objektivno nemam? Znači, ta ideja, ta površna ideja pozitivnosti, ne da se bunjuje, nego nas očarava u nešto i vodi nas u neku, možda i samo propast. Jer ako ja sebe ubeđujem da imam novac, a ne radim ništa povodom toga, kako ja da steknem veštine zbog koje će neko da me vrednuje i plaća, pitanje je što će biti za 10 godina koja sedim kući i meditiram na ideju novca. Ali, dobro, neću da kažem da je to jednostavan primer novac, svakako nije jer znači egzistenciju. Ali što recimo raditi ako neko krene pozitivno mišljenje, nije meni ništa, a recimo u nekoj trećoj ili četvrtoj fazi neke teške onkološke bolesti prosto? Jasno. Krećemo opet od toga, a šta ja osjećam povodom ovoga? Osjećam strah. On govori da sam ugrožen. Šta je to adekvatno za mene? U tom smislu, aha, kakve ovo veze ima sa mnom? Zašto sam ja ovu bolest dobila? Ne pričamo o dijagnozi, mi pričamo o tome. Hajde malo pogledaj moj život, stres, ishranu i tako dalje. Mi hoćemo svi čarobne štapiće i hoćemo da nam daju 2 čarene pilule i da kažu sad će ovo da prođe. Da, lekari će uraditi ono što je do njih i njima hvala na tome. Ali ako ja ne promenim način života, režim života, ishrane, razmišljanja, tretiranja same sebe, samog sebe, onda ja korenski neću promeniti ono što je na kraju prouzrokovalo rak. Pa čak i ako ga iseku hirurški ili ubiju hemijom i izračenjem, ako ja nisam promenila ništa, on će se negde vratiti, možda ne kroz rak, ali kroz nešto drugo. U tom smislu, pozitivno, opet, ta reč je nekako... Sada toliko, pa toliko je sad već izvikana da nema svoju svrhu. Ja bih zamenila reč pozitivno sa zdravo, adekvatno, nužno, potrebno, svrsishodno i živototvorno, ljubavno. Dodajmo druge reči. U zavisnosti od situacije i onoga šta se dešava, šta je problematika i zašto sam tužan ili uplašen. Pa da li onda postoji zaista izlaz iz straha koji nas okružuje? Strah se rešava tako što kada meni moj strah da informaciju da se osjećam ugroženo, on meni više nije u funkciji. Onda treba primeniti tehnike promene stanja svesti. Prelaska u više stanja svesti koje su hrabrost, neutralnost, razum, voljnost. Postoje načini, to su edukacije kako se to radi ili terapija na kojoj se uče takve stvari. Da onda ja sa tih mesta se upitam šta mi je činiti. Kako se prevazilazi strah? Tako što ako sam ja uplašen što imam određenu dijagnozu, pitam se šta je do mene i radim najbolje što mogu uz veru. Ako sam vernik u Boga, ako nisam u sebe, u lekare, u određeni lek, u određenu osobu koja radi sa mnom na tome i prosto... Mi ne možemo znati koji će biti rezultat. Ali kada govorimo recimo o ovakvim nesrećima koje su nas potresle u stvari i prosto nećemo to zaboraviti tako lako. I ne treba. I ne treba. Jer pozitivizam bi značio da bit će sve u redu. Jel, taj lažni pozitivizam ili new age pozitivizam koji je nefunkcionalan. Pričala sam već o tome šta bi bilo adekvatno i zdravo i poželjno kod smrti u porodici. Tako da sad ovde ne pričam o porodicama nastradalih kojima... Da, ne ulazim u to. Tako je, nego pričam o tome šta mi kao sugrađani možemo da... Čemu ovo služi nama kad se već desilo? Ne tome da li će ovaj ili onaj sutra biti na vlasti, nego tome da se svako od nas, šta god da radi, zapita. Ako je ovo moj posao i ovo moja odgovornost, da li je ta neka novčana nadoknada ili izbjegavanje nekog gubitka posla vredna moguće posledice? Hvala vam. Slušali ste psihološkinju Aleksandru Bjelicu.